Predlažem upravnom odboru da sagleda mogućnost da li jedna od masovnijih akcija, možda ova novogodišnja ili neka masovnija na Fruškoj gori, odnese ime Milenka Marjanova. Da. Evo. Bila je... Hvala ti. Svakom slučaju... Svakom slučaju o tome ćemo sigurno pričati i mislim da će, da će se, ako ne u 2022. ali u 2023. organizovati neki serijal akcija na Fruškoj gori koji će biti njemu u čast, pošto je on bio pokretač tih fruškogorskih akcija, a to je zapisano kod mene kao, kao već je Dare Pera to meni predložio, tako ti si mi predložio prošli put. Ja sam rekao da je sad, sad mi već kasno, znači ja ne volim odluke preko noći, volim to dobro da pripremim, da to bude onako ovaj, kako treba, u svakom slučaju će toga biti. Ne smemo zaboraviti i tragediju sa Ratkom, znači i tu lokaciju nekada treba da obiđemo, tako da ćemo sigurno posjetiti i to mesto barem jednom godišnje. Mi ne zaboravljamo naše članove, nažalost, nesreća nikad ne dolazi sama i ne bira ni mesto ni vreme. Desi se šta se desi, ne možemo tu na tome puno da utičemo i da pomognemo, ali kažem na nama je da sačuvamo uspomenu. U svakom slučaju, predlog je više nego dobar i kažem, radit će se na tome sigurno na neki način i mislim da će to biti neka fruškogorska akcija u svakom slučaju. Hoću da mi rezimiraš ovu izuzetno uspešnu akciju i ovaj, pazi, najmasovnija do sada akcija koja je vođena, znači trebalo je održati ljudstvo na okupu, što je fantastično. Koliko nas je okupno bilo? Oko 110? Oko 110. Dobro. Kaži kad možete. Može, kreni, ja već snimam. Pa evo, evo, ovaj, danas smo izvršili jednu dosta dobru akciju. Obišli smo 4 manastira, bilo nas je, bila je velika grupa, bilo nas je oko 110 u grupi. Vreme je bilo lepo, svi su zadovoljni. Obišli smo manastir Bešenovo, Malu Remetu, Jazak i Vrdnik. Ovo je jedna od, jedan deo od manastirske transverzale, znači ovo je četvrti deo, još nam preostaje peti deo, to ćemo krajem meseca. Mislim da su ljudi zadovoljni, obišli su manastire koje do sad još verovatno nisu ni videli. I mislim da je sve super proteklo. Znači krenuli smo od Jabuke? Krenuli smo od Jabuke, posetili tamo spomenik 8. vojvođanskoj brigadi, spustili se dole do Bešenova, potom smo ovaj, od Bešenova išli do spomenika Pinkiju. Spomenili smo ovaj, Pinkija i zbog čega je on značajan. Zatim smo otišli do manastira Mala Remeta, odatle smo otišli do Jazka, do izvora Jazak vode, do manastira Jazak, potom smo polako preko grbe i evropskog pešačkog puta stigli do Remete i manastira Remete. Prešli 16 km. To je otprilike to. Ovo je bila ovaj, vrlo velika grupa, dva autobusa, kažem nas oko 110. S obzirom na veličinu, sve je proteklo u najboljem redu, svi su se pridržavali uputstva vodiča, nije bilo nikakvih problema, svi su izdržali lepo ovu akciju, tako da se nadam da će i sledeću akciju da izdrže isto tako. Evo ovako, danas ćemo preći negde oko 15 km, krećemo odavde sa Jabuke. Tu je jedna divlja jabuka po kojoj je ovo i dobilo mesto ime. Tu je mesto gde je, odakle je krenula 8. vojvođanska brigada. Pera će nešto malo reći posle o tome, on može odvesti ko hoće da pogleda spomenike, ove koji se ovde nalaze. Tu dole je izvor, ko hoće još da natoči vode može otići do izvora. Odavde krećemo, idemo ka manastiru Bešenovo. Manastir Bešenovo je sad već izgrađen, pre 5 godina nije bilo ništa, sad je izgrađen. Posveđen je svetim arhanđelima Gavrilu i Mihajlu. Tamo ćemo se malo zadržati. Zatim dalje idemo ovaj do manastira, odnosno pre manastira ćemo svratiti do
spomenika Pinkiju. To je mesto gde je poginuo Pinki. O tome će Pera isto reći kad budemo tamo kod spomenika. Posle toga idemo do manastira Mala Remeta. Manastir Mala Remeta je posvećen pokrovu Presvete Bogorodice. To je mali manastir, ima jedna monahinja, samo tako da ću moliti da u sve manastire koje ulazimo da ne pravimo gužvu i da ne pravimo galamu. Znači, nije prvo da idemo pa da tražimo WC u manastiru, nego WC za planinare kažu to je u šumi, a ne u manastiru. Posle Male Remete, tu ćemo se opet malo zadržati, posle toga idemo preko grbe. U manastiru u Vrdniku se nalaze još deo moštiju cara Lazara. U krugu manastira se nalazi i spomenik Milici Stojadinović, Srpkinji, pesnikinji. Manastir Bešenovo, ovo je kamen koji je sačuvan od starog manastira koji je ovde bombardovan. I on je ovde totalno razrušen do temelja. Do temelja je bilo, nije bilo ništa ravno, samo temelji u zemlji su ostali. I od starog manastira je ovo? Ovo ostalo. Da kaže, nisam mogo zbog rana. Ne pazite drvo, Baš ćeš pevno. Neka sila, ne znam šta će kvesi. Ajde Mišo, sedi. Ali Mišo, digao pivo. Ne, ropit ću se. I šta ako se meni to dogodi? Ja sam teko sve. Ajde, narode. Viš da piše, ja sam ovaj. Ajde. Opa! Sad kad ti neko auto prezidio kao te. Biće opa. Opa!